kolektiv Goša. Što se kaže, kamen temeljac svega što sada postoji, svega što je ikada stvoreno. Ja bih najviše sad volio da ovaj film ne snima, nego da radi. I da je ovde buka i haos kao što uvijek je bilo. Bez odobrenja direktora, evo vidite sad ceo pogon. Ovo će biti stvarno na kratko, ali ne smijem se zadržavam kraj prozora. Inače sam stradao. Evo vidite vi tu propast. Inače ovo je polje na kojem ja radim. Tu su pokušali od najnepodobnijih da naprave najgoru ekipu, koja bi vrlo brzo podobijala otkaze. Ali su napravili jednu fatalnu grešku. Napravili su najbolju ekipu. Ovo je čuvena 40. radna jedinica. Radna jedinica sa najviše problema. Navodno problema od radnika. To su vam alati za sklapanje. Ja ovo volim da uradim popodne, dragi moje kolege, zato što ne želim pre podne da dolivam ulje na vatru. Jer imamo previše naših problema. Vidite, to je jeziva tišina oko mene, znači zaista se i ja plašim. Ovo nije industrijska špijunaža, ovo nije ništa vezano za to. Jednostavno ne želim ljudi pre podne da vas maltretiram i da na sve probleme koje već imamo mislite da ja radim ovo za nekoga, zaista ne radim ni za koga. Ovo radim isključivo da bi pokazao ostatku Srbije kako prolazi jedan mali grad. Bespotrebno, zaista bespotrebno. Vidite vi kolika je to hala. Evo pogledajte, znači samo ovako. Sad vidite gde je kraj tamo. Ako nešto zaboraviš, napešačit ćeš se, Boga mi. Evo vidite, znači ovo je sada potpuno je ruini. Ovo vam je zgrada direkcije, fabrike šinskih vozila, a ovo su nekada bila fabrika drumskih vozila. Evo bacite čisto pogled na taj pogon. To je nekada vrvelo. Verujte mi ljudi da je to nekada radilo u 3 smene. Pogledajte vi sad koja je to pustinja, a to su sve nove mašine, to su sve novi projekti bili, s koje je neko poropro novac samo, koliko ja vidim. Ovaj put sam uspeo, zahvaljujući svom kolegi, da se umuvam nekako u svoju fabriku. Vidite, ovo je na primjer mašina za obradu kliznica. Kliznica vam je deo na obrtnom postolju, vagonu. Sad ćemo malo prijeći da vi to vidite bolje. To je za obradu ovoga, konkretno. Vidite, to je mašina koja nikada nije upaljena ni jedan put. Znači, ni jedan put. Tu je samo neko propro novac i eto. To je cena jednostavno kapitalizma koju plaća 90% Srbije. Vidjet ćete posle, ovo je dobro sada, posle ćete vidjeti pravi horor. Ja ću vam zaista pokušati pokazati, dočarati sve. To je nekada radilo u 3 smene. Znači 2007. 2008. 2009. U 3 smene ovde je bilo mnogo bezbroj ljudi koji su radili, živeli od svojih plata, svojih zarada i svim pogodnostima kapitalizma u obliku kredita koji su preskupi. Naime, ove su sve mašine koji ima dosta i mnogo mašina, znači ima i novih, potpuno novih mašina, iznajmljene, naglašavam, iznajmljene od strane slovačkog poslodavca. Kao što se da vidjeti, to su zaista nove mašine.
Ovo je robot za zavarivanje. Vidite, to je kupljeno, to je 100 puta bilo pokvareno, 100 puta popravljeno. Vidite vi šta se dešava. Vi sad ovdje da imate potpuno zdravu smenu. Znači ljudi koji rade. Evo vidite kako to izgleda. I evo to je urađeno i tu to stoji već, pa ne znam da li od 2009. 10. To je toliki pritisak bio, znači, na ljude i ucenjivanje i pretnje. Znači, znam, jer sam ja tada radio ovamo, sekao sam ove profile za te šasije. Ovo je preko 11 metara dugačko. 11.696. Gomila gvožđurije sada. Ne znam šta se desilo. Nisam u menadžmentu i ne znam koji je dogovor. Ova presa ovde, to je mala presa za neke minimalne poslove. Na nju sam posebno ponosan jer mi je majka iz Banja Luke. Tako da, Univerzal se zvala firma, znam i tačno gde je sad, to je sad isto rujne kao i ovo. Evo još alata za zavarivanje koje smo videli malo pre gore. Vidite kako to izgleda. Sad vidite, sad ovaj materijal je verovatno plaćen našim parama, kao i 90% stvari, to se tako stoji, propada. Strašno. Evo, još jedan alat za zavarivanje. Moment, sad ću morati da isključim kameru na kratko da bi se provukao s druge strane da vam pokažem naše drage kolege koje su stradale. Imate 20 smrti u strašnim okolnostima. Imate 2 samoubistva. Sad ću vam pokazati moment sam da isključim kameru da bi mogao da se nekako privučem tamo. Sad ovo su moje pokojne kolege. Milenko Torbica, naravno moj kolega Mladenović, Čika, Miki Laški. Ovdje fali gore jedna od Miša Todorovića ili Miroslava Todorovića, to je kolega baš direktno iz moje radne jedinice. A ovo su imena narodnih heroja radnika koji su dali svoje živote. Znači radnika direktno Goše. Ovo je kratak kadar, morat ću da ga prekinem. Ne znam da li mene neko gleda kamerom, ali nema veze. Narodni heroj Dragoslav Đorđević Goša. Neki ga nazivaju ratnim zločincima. Kao i većinu narodnih heroja. Ali dobro, naš mentalitet, šta reći. Inače, ovde se desio jedan tragičan događaj, sad ja ne mogu tačno da kažem gde. Čovjek je iz Kraljeva angažovan na crno od neke privatne firme, ovde je poginuo. Naime, vidite, gore su bile neke cevi koje su oni dolazili privatno, imaju 7 dece. Sada ćemo prekinuti na jedno vreme, da bi ja otišao da vam pokažem to kobno mesto gde se moj kolega obisio, gde smo ga mi našli. Moj dobri čika Dragan Mladenović, Dragče, moj prijatelj stari. Ao, Draganče, Draganče. Druže moji dobri. Zauvek ima da nam nedostaješ, zauvek. Zauvek. ...26. radna jedinica. Inače, sada se bližimo u mesto gde je moj dragi kolega. Ja se izvinjavam sad zbog mraka, pošto je već sutona, ovde ne smem da palim svetla, morat ću uskoro i fabriku da napustim, pošto ne bi da polovim sebi noge. Hodajući uda, znam kolika je mračina. Eto to kobnog jutra smo našeg dragog pokojnog Dragančeta našli baš na ovim stepenicama.
Evo, baš na ovim stepama. To zagrađeno je namerno, jako je zagrađeno da više niko tu ne prolazi. Evo, baš na ovome mestu. Tu se sad ne vidi. Ajde, pokušat ću malo nekako, samo da ne slomim nogi. Ovdje je čovjek nakon 38 godina rada završio svoj život. Evo vidite, baš na ovom mjestu smo ga našli obešenog. Nadam se da će ovo malo čovjek koji bude montirao izoštriti da se to malo bolje vidi, ali evo ja ću snimiti kadar najbolje što mogu. Baš na ovom mjestu smo ga našli obešenog u pojasa, to kobno jutro. Draganče moj, izvini ako sam te uznemirio. Ja verujem u takve stvari, ljudi, zaista. Dobri moji druže. Tražili smo ga ceo dan. Mislim, ceo dan, celo prepodne. Sada ću vam pokazati njegov ormar. Gde se on presvlačio. I gde se taj zadnji dan kobni zadnji put i presvukao. Sećam se vremena dok je pušio klasik. Posle je pušio nek crveni. Katanac je razvaljen, ja mislim. Sad ćemo da vidimo da li nešto ostalo. Jeste. Ostale su i stvari. I sve ono što je jadnik za sobom ostavio. Ostavio je svoj život. Evo vidite. Ja sam zato da se ovaj ormar nekako iznese i stavi kao spomenik. Ja ću sad ovo zatvoriti, ne želim da uznemira nikoga. Izvini, čeka Draganče. Amir. Evo vidite, na primjer. Metalski rad Josip Broz Tito radio je 1926. do marta 1900. u Smederevskoj Palanci i došao je to je originalni, ja mislim, njegov radni prostor. A ovo su vjerojatno moje šindži. Ljudi, verujte mi da su radnici i seljaci ovaj grad stvorili. Radnici i seljaci. Evo, da se pogledati. Naravno, ponosan da je on ovde radio. Zaista sam ponosan da je on ovde radio. Zaista jesam. Zaista jesam. Modeli tramvaja. To su vjerojatno radila šinska vozila. Rolling stock. Railway, rolling stock. Ja. To je to. Vidite, to je radila moja firma, na primjer. JŽ. Evo vidite kako to izgleda. Ovo je moj deo posla tu ispod točkova, to zaista ja radim sve. Ali vidite, ja sad umjesto da sam u svom pogonu i da radim, ja... Dobro, i ovo je kreativno. Ovo su makete. Ja zaista svoj grad želim da predstavim u najboljem mogućem svetlu, ali mi je krivo što ovakve stvari jednostavno propadaju. A vidite vi o čemu se radi. Koliko je tu sreće i radosti bilo. Kao što vidite, i ovaj put se istorija ponavlja. To su vam članci.
vidite, žena zavarivač. Prva žena zavarivač. Lepo je vidjeti, zaista. Još. Barake napuštene, naravno instalacija počupana, sve što je moglo da se odnese odnešeno iz fabrike drumskih vozila, osim ovih velikih mašina, koje ne znam ni da li su ispravne, a verovatno jesu. Odneli su oni sve što je dobro. Ovo je ostalo, kao što ja kažem, spomenik. Sad ću malo prekinuti ovo snimanje. Sve neću, ne hvatam ja ovaj kadar vamo nikoga od mojih. Znači, evo, zamislite vi priču ovde. Koliko je to dobra priča bio. Koliko je jedan grad živeo od svega ovoga. I na kraju da završi ovako kako završi. Kako vreme prolazi, sve se više plašim da i naše vreme dolazi. Ne bih želeo to da se desi. Nikako, vidite vi koja je to ruina sada. To je jedna od jačih firmi bila za proizvodnju prikolica, za drumska vozila, tipa za kamione, takve stvari. To je devastirano, znači totalno uništeno, ništa nije ostalo. Ostali su samo prazni rafovi i nostalgija za nekim lepšim i boljim danima, dok je sve to radilo. Imena luda nalaze se svuda, pošto su ovo možda i baraki ljudi, ono da su, mogu misliti koliko to priča nas i pogledajte vi to. To se radilo u 2, u 3 smene. To je to. To je tragedija, to je stvarnost današnje Srbije. Nažalost. Ne nažalost Srbije, nego i možda čak i bivše Jugoslavije. Evo gledajte. To će biti prodato staro gvožđe. Jer ja mislim iz nje iščupano sve što je moglo da se iščupa. Sad ću vam pokazati baraku gde je sedeo pokojnička Dragan i pokojnička Miša. Gde sedem ja sad sa svojom ekipom kad radimo. Ali ne radimo već 5 meseci. Ne znam zahvaljujući kome. Sada smo u unutrašnjosti naše barake, gde sedimo ja i moje kolege. Standardno, klasično radnički. Rukavice i alat na jednu stranu, gomila delova, pneumatici za zavijanje, odvijanje, koje smo inače od nekih starih sastavljali iz više komada, pa smo napravili od 4 komada 1. Vidite, ovde je moj pokojnička Dragan, uvek znao, voleo sesti baš na ovo mesto da je sad moj ranac, evo sad ću ja to da se sklonim. Došao bi tu jadnik ujutru, popio bi kafu i otišao bi. Ovo je mesto pokojnog čika Miša, eto i on je jadnik umro. Ovde sedimo svi kako ko ujutru dođe, pošto je običaj prvi koji dođe da ujutru skuva kafu za sve one ostale. Dobro, to je naš interni dogovor koji se poštuje. Mnogo priča. Zaista mnogo priča. Ovo je baraci.
grejalicu, evo, znači to nam je za zimske dane, ako budemo uopšte ove zimi radili, vidjet ćemo. Jer nemamo grejanje u fabrici, pa se grejemo na buriće kao u 12. veku. Ja sam se vidio da je ovde stojalo nešto i da je odavde iščupano, vidite. Da li je bila neka mašina, neka presa. Ili neka, ovama se vidi, sad će da vidimo ovo baš. Ove kocke što nedostaju, to je zaista tuga moje firme, jer to mi odatle čupamo pa se grejemo zimi. Inače, to zaista mnogo smrdi i puno je ulja i pošto nije preko 40 godina menjano. Nisam od onih koji kukaju i žale se. Nikad nisam bio, nikad neću biti. Ovde ja stanujem. Ovo je dvorište. Raj, u suštini pakao. Moji su od uvek volili voćke, nema pojma zašto. Sada malo da pokažemo moju kuću. Izvini Danilo. Ovo je čisto neki skromni dom običnog radnika. Dole kapitalizam, naravno. Jedan je kralj, jedan je Elvis Presley. Ovo je sad ti uspomenu od nazovimo oca. Idemo dalje. Sad ću vam pokazati moj obrok za naredni vikend. Što se kaže na crtanom filmu, 2 puta ništa je ništa, matematika je jasna, crveni nije bilo. Imam na meniju ferin, mogu malo da umučim ulja, zajedno sa hlebom. Frižider je apsolutno prazan. Znači, džabe mi stroši struju. Mislim struju. Nemam pojma. Opomene dolaze sa svih strana, prihode ni otkuda. Dovijam se nekako. A ovo su dokazi mog prelaska granice. Znači, tu imate neke moje, imate sve lične podatke. Znači, evo, jasno se vidi i datum kada sam prelazio granicu. Znači, 2000, to su prvi odlasci u Slovačku. To je taj rad po 12 sati i najveće šikaniranje. Možete samo da ja to okrenem. Treba mi pomoći. Može majka da vidi kada. Ne možeš, i sad čekaj, doći ću posle, ajde. Doći ću posle pa ćeš i ti nešto da kažeš. Evo, znači tu se... A moram da ti rađe sve dečanstvo. Nema veze. Dosadno si. Evo, tačno se vidi datum prelaska. 2010. 2011. 2011. 5. mesec. 5. mesec. 11. Ima nekih mojih prelazaka i na neke seminare koje sam išao u organizaciji sindikata. Znači, evo, tačno se vidi kada sam prelazio. Vidi se da je granični prelaz Horgoš. 8. Pardon. 15. Gledaj kako su udrli ove pasuše, znači. Tu je nekada bio i naprijed kamion jedan. Ja mislim da još uvijek tu jeste. Baš me čudi da ovo nisu istrali napolje. Kao što vidite, odavde je sve iščupano i odnešeno. To je uradio taj stečajni upravnik. Najgore, vidite. Ovo su ankiri gde je ta mašina bila postavljena. Znači, to je bila kompletna mašina ovde, kopija mašina, vidi se. Cela mašina je iščupana. Evo vidite, to su rafovi prazni, to je sve odnešeno. Sve što je moglo da se odnese, osim samih rafa.
To je tragedija fabrike šinskih i drumskih vozila Goše u Smederevskoj Palanci. Ovo nije ništa, ima tu još materijala. Polako samo. Tu su nekada stojale mašine koji je stečajni upravnik. To se vidi da je kopano skoro. To je iščupano i odnešeno u staro gvožđe. Evo, vidite. Ali za apsolutne smrti se može javiti i apsolutan život. Počelo je drvo da raste.